Jesam. Jeste dugo čekali? Jesam. Jeste. Jel možemo da se izvinimo za čekanje koje ne smo... Ne morate, to je normalno, ovdje na ovoj televiziji se uvijek čeka. Na televiziji, generalno. Jel da? Ne, na K1, mislim. Da, ali sad ćemo... Moram malo da vas... Neka, mi smo da danas na svi grde. Kogod je došao... Malo strogoće. Kogod je došao, prvo nas je lepo postrojio, rekao nam šta ne valja, ali posle smo završili lepo, tako će biti... Vidjet ćemo, možda ne bude tako. Možda neće. Na kraju, ako nije dobro, nije kraj, tako kaže jedna indijska, ali ova naša ne kaže tako. Možda bude i da nije dobro. Hoćemo Bikovića prvo. Pa da, hoću da pitam nešto. Pričali smo o Bikoviću, učešću u ovoj HBO seriji. Sa kim ste pričali? White Lotus, inače pričali sa svima. Desilo se da je Biković angažovan za tu seriju zbog nekako uticaja ukrajinskog dela javnosti. On je skinut iz te serije zbog pritiska društvenih mreža. Kako razmišljate u prilog tome? A interesuje me baš i iz situacije da ste i vi u nekom trenutku bili imali pritisak društvenih mreža kao takvih na neka razmišljanja koja su bila vama posredi tog trenutka o kojima ste se bavili. Ima sad, puno stvari ste sad rekli. Jesam. Ima tu tema. Ajde. Hoćete ozbiljne? Ozbiljne. Ozbiljne odgovore ili hoćete površne? Ozbiljne. Miloša Bikovića sam predložio za Evropsku filmsku akademiju ličnim potpisom i pismom, sa obrazloženjem, zbog čega smatram da on treba, ja sam član te Evropske filmske akademije. Naravno da je prihvaćen i oberučke primljen, dobio je sertifikat, pismo i on je član Evropske filmske akademije. U ovom slučaju mislim da bi Evropska filmska akademija trebalo da reaguje na Twitter bilo kog ministarstva, bilo koje države. To je jedno. Živimo u vremenu, bez da sad ja tu nešto mnogo budem pametan, a to su ljudi rekli, mislim, zaista terora društvenih mreža i to sa mojim ličnim iskustvom i nema mnogo više, mene to ne zanima, jer govoriti, ne ono što mislite, na što imate puno pravo, govoriti činjenice koje ljudi tumače kako žele, vole, vrlo površno, živeti u vremenu gde su društvene mreže oduzele pamćenje ljudima, pa eto tako, recimo, ako ćemo o ovom slučaju posljednjemu, o kome ste me pitali, evo jedan, postoje pre ovog slučaja dva slučaja, koji nisu ovog tipa, ali su kontratipa. Dakle, postoje jedan film koji je snimljen, koji ja nisam snimio. Da sam ga snimio, verovatno bih bio bogatiji novcem, ali iskustvom raznih vrsta. Nisam želeo da ga snimim i to je opšte poznata stvar, to ljudi su zaboravili, toga nema na mrežama i tako dalje. To je bio film Peacemaker koji su mi nudili da radim. Za ozbiljan novac, to je bila glavna uloga unutra. Nije bila epizoda. Nisam radio. Zašto? Zato što nisam mogao da na nestanku zemlje moje, u kojoj sam rođen, u kojoj sam radio, bio, da ne tupim mnogo, da tu da na tim smrtima zarađujem bilo kakav novac, pogotovo kao nekakav negativa sa Balkana, bilo koje nacionalnosti. Oni su i vjerojatno u Hollywoodu mislili da sam ja nisam normalan. U detalje neću ulaziti. To je ozbiljan moralni gest, a to ovo za ove mreže koje vole o moralu da pričaju. Drugo, drugi čovjek koji nije to uradio je Nebojša Glogovac, a koji nije radio film sa Angelinom Jolie, nije pročitao scenario, dobio je separat i rekao dajte mi ovo, oni mu nisu dali, rekao neću. Ja sam dobio ceo scenario i o tome sada ne bih, jer to nije emisija o tome, nego o Bikoviću. Dakle, postavlja se pitanje... Emisija je o sve... Ne, postavlja se pitanje čemu HBO je veoma uspešna globalna stvar koja ima zaista odličnih rezultata. Uvek bih bio oprezan da sam ja netko. Uvek bih bio oprezan kada bi me zvali odande. Šta oni to zapravo hoće. Šta se kuva. Da, da.
tako da, eto, to je to. Inače, a zašto čuti Evropska filmska akademija? Pa ako ne, su mreže glasne, zašto oni čute? Ali treba da čuti ili očekujete da će se oglasiti? Pa šta oni, pa jasno vam je u kakvom svetu živimo, da, mislim, da, sve, mislim da, sve, ne, nema više. Ali onda, ali onda na šta se pozivamo? Kako kaže pevač, sve, sve, sve nestalo, sve, sve, sve propalo. Ali je li zaista takav svijet? Je li ga tako vidite ili gajite negde? Apsolutno, mislim da vlasnici medija, s jednim ste imali, malo pre ste razgovarali, imaju ogroman uticaj. Ogroman uticaj i žive kako žive. Formiraju... posle ove neoliberalne revolucije mi živimo jedan potpuno drugi svet, živimo u drugoj realnosti. I to je jasno kada. A kako se toga štiti? Kako sad ovaj običan gledalac? Mi, vi, štiti? Kako? Pa, prvo ne bi trebalo da gleda televiziju. To je prvo. Stvarno, Miki, hvala. Ne, nemojte da se ljutite. Ovo, naravno, ja imam velike simpatije za K1, zaista. Zašto imam, evo, i to da vam kažem? Zato što ova televizija pokušava i uspeva da ne bude isključiva, nije ostrašćena u ovo vreme poezije i mira, jeli? Mislim, koje ne živimo. Hvala što primetiste. Možda zato i... nema nacionalnu frekvenciju. Da. A kad govorimo o vremenima poezije i mira, da. Je li taj ekskluzivitet da to bude ono čemu se najviše teže, a to je pitanje mere, apsolutno više nije to što je. Da ono što su ekstremi je ono čime se teži u današnjem društvu. Mi ne možemo u današnjem razgovoru uopšte doakati, propasti. Ja nisam nikakav defetista, ali objektivno gledano, pogledajte šta je, u kakvom svetu živimo. Živimo u svetu koji je užasa. Ja ga ne doživljam. Mislim, meni je jasno šta se događa. Blizu smo nestanka civilizacije. Velike su promene, ogromne su promene. Neizvestnost je krajnje neizvestna. To je jedina stvar izvestna. To je jedina izvestna. Tako da, ne znam, šta reći uopšte tu na tu. Kako se... Nemam društvene mreže, izbjegavam ih, od uvek sam izbjegavao, jer ne mogu da se time bavim, zaista. Ne mogu da se bavim svačijim mišljenjem koji nosi, kako je to rekao, svako ima mišljenje kao što nosi dupe, eto tako, ima i mišljenje. Ali dobro, uprko svemu i uprko s tomu što ćemo možda i nestati skorije nego što mislimo, vi ipak nešto govorite, ne nešto, ne govorite. Pa šta vredi, pa znate, da vam kažem jedna stvar. Ja sam, ima ovi što govore i ja sam. Šta god da čovjek izgovori, po ovom slučaju vaš sagovornik, jeli, to ništa ne vredi. Zaista tako. Zaista to mislim, od uvek to mislim. A što onda radite i dalje? Teško mi da verujem, a teško da radim. Ja nemam potrebu, mislite, zašto sam na televiziji? Ne, ne, vaš posao. Zašto i dalje? Ne, posao je posao. Ne, posao. Kroz to mislim govorite. To nije moj posao, to je moj život. Znači, ipak ima nečega u vama što vas goni kroz posao da nam nešto poručujete. Nemam ja posao. Ja imam strast. Poziv, strast. Da. Jer bez strasti nema ničeg. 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 Ni u čemu. Jel mi onda kažete da je to isključilo racio i da je samo strast? Ne, ali ne. Onda imate, onda deo talenta i deo talenta je i to. Sve je deo talenta, ali bez strasti vi ne možete ništa uraditi. Ni u čemu. Dakle, i istinske potrebe. Dakle, ja nemam potrebu da budem na televiziji. Ja sam ovdje došao iz poštovanja prema... Hvala puno. Eto, vaše emisije i ovoj televiziji. Koji sam pokušao da opišem kratko i nadam se bezbolno. Ajmo samo na poziv. Na poziv i to je ono što, bez obzira da nemate društvene mreže, ali sigurno znate da je film Čuvari formule bio ispraćen onako lepim komentarima. Ne znam. Jako veliki broj ljudi išlo u bioskope da ga pogleda. To je dobro. Išlo što 300-400 hiljada. Mnogo se pričalo o tome. Govorili smo i o tom slučaju u okviru one stare zemlje, koliko je istinit, koliko nije. Znači, potrebno puno tema. Jeste li zadovoljni tim učinkom u ovoj savremenoj kulturi kada je film Čuvari formule u pitanju? Pa da vam kažem, prvo je dobro da naš film bude gledan. Odlično. I dobro je da se publika vraća u bioskope koji imaju sada jednu drugačiju arhitekturu. Oni bioskopi koji su budili maštu, pamet, inteligenciju, strast u drugima više ne postoje.
ti bioskopi su prodani, oni su, kad su prodani 2000 godine, kad ih je Lečić prodao, oni se više nikada, kad tadašnji ministar kulture nije on bio, oni se više nikada nisu vratili u kulturu. Oni su ostali neki prazni prostori. Mm-hmm. Dakle, mi živimo, kad idemo u bioskop, kad odlazimo da gledamo filmove, živimo jedan način života koji je globalni način života. Odlazimo tamo da vidimo što ima da se kupi, imate vrlo dobro, kad izađete tamo imate vrlo dobro u bluzu, kupiću, ješću kokice, opusti se fino, zavali se, nemoj da misliš ništa. Zabava i razumno. Nemoj da mi razmišljaš mnogo, nije ti to dobro. Mislim, dobro ti je, ali nama nije dobro. Pusti se ti i ne misli ništa. Eto, tako da živimo, znači, multipleksi i tako dalje. To su veliki sistemi koji zapravo globalno ruše duh ovih malih narodića. Mm-hmm. Malih kultura. Kad kažem malih, mislim brojno malih, da, a veoma značajnih. Ko se tome opire danas, gde to danas ima, onda to u Kanu bude negde ili tako negde bude. To bude neki Iran, bude neka Mongolija, bude neke daleke egzotične kinematografije. A ove kinematografije, jel, ako govorimo, one su uradile svoje. Znači, one su globalizovale sve. Pa tako globalno i mislimo, globalno i živimo, globalno sve. Sve globalno nam se ide. Dakle, ne znam sad da vam kažem na tu temu, znači, čuvari formule. Što se toga tiče, ja sam sa velikim zadovoljstvom na Bilogrlićev poziv pojačao, svestan da tih mojih 3 sekunda u tom filmu mogli ste to da budete vi. Ne baš. Mogli ste, ne. Jer je to zapravo samo jedan tač pojava, jer Pavle Savić se mora pojaviti, jer je neizostavni deo, istorijski deo i tako dalje. To nije film o njemu. Dakle, ja sam bio svestan i znao sam da moje, prostite, ime i prezime, nešto donosi ovde i u inostranstvu. Pa zato me on i zvao. Ja sam toga svestan i prihvatio i podržao taj film. Ja smatram da je to stvarno divna tema. Divna, važna. I fantastičan događaj. Zamislite vi jednu državu koja pravi atomsku bombu. Pa to svi znaju, jel? Mislim, ovi glavni. Koji treba znaju? Francuzi ne znaju, jel? Tad nisu bili glavni, kao su ni danas nisu. Baš glavni. Znači, to su mogli da znaju, to su znali Ameri sigurno. Znači, zamislite kakva je ta država mogla da bude, ne da je napravila atomsku bombu, nije dobro, ali kakav ugled je imala kad je dozvoljeno da eksperimentišu tamo i da prave atomsku bombu. Zamislite danas, kaže na ovaj Vinča, radimo na... Šta nam se desilo? Bilo bi poravnjanje odmah. A šta nam se desilo od te države do danas vaših projekata i inkluzije? Šta se desilo tim ljudima na prelasku do ovih danas? Kojim ljudima? Šta je nama, kakvi smo bili? Nemoguće da mi kao obični... Meni se ništa nije desilo. Ne pristajem da smo tako nemoćni. Ne pristajem da nije... Meni se ništa nije desilo zato što sam ja kroz to prošao i kroz to prolazim i to razumem. A vama se desilo zato što ste vi mlađi... Šta mi se desilo? Rodili ste se u potpuno druge države koja nije u stanju da napravi, da rascepi atom. Da. I šta ja mogu? To je ja, mlađi, ja stalno tražim to neki tračak nade. Vi možete u potrazi za samim sobom da pronađete najbolje, ako nisam ja nikakav ovaj guru, psihijatar, coach, life coach. Life coach, na brzaka, samo mi dajte neku, šalim se. Ali da budete ono što jeste, eto. Da. I sad, dobro je što možda ne gledate televiziju, zato što na ovom... Gledam ja televiziju, ali ne sredam. Hoću to da vas pitam. Eto i ta baš tema, biti jugonostalgičar ili ne, kako gledati na tu prošlu državu? Šta to sad danas znači u okviru ove države? Razni ljudi komentarišu i nekako normalan gledalac nema ideju o tome ko je u pravu, jer svako ima neku svoju stranu. Ma ne znam, ovi sada, kad pogledate mlade, oni ne mogu znati o čemu mi govorimo. Šta oni mogu? Jer nemaju iskustvu to. Ja ne mogu preneti sada nikome ništa. Moje iskustvo je samo moje i nekorisno je bilo kome. Zato što je moje iskustvo i njega mogu izvući eventualno nešto. Dakle, mladi ne znaju šta je to bila ta zemlja. Kakva je to bila zemlja
i zašto je ta zemlja... Ja nisam jugonostalgičar uopšte. Još uvijek ta zemlja je za mene jedan prostor i mi dalje. I to se vidi po svemu. Po mnogo tome. Po svemu, gde god se slučajno budem, ja sam među svojima. I svoji su sa mnom. I moji su sa mnom. To važi za našu policiju na granicama, graničnu, to važi za hrvatsku policiju, za bosansku policiju, to važi za strašna reč, ali je realna, kosovsku policiju, kad smo išli sa Romom i Julijom dole, oni su tražili da se fotografišemo. To važi za Slovence, to važi za sve. Tako da, ali nema nas puno. Jasno, i kad kažete nema nas puno, je li u svim trenucima ovog našeg savremenog života bilo tako? Vi ste uradili predstavu po knjizi Mire Furlan. Jesam. Dok na smrt ne rastavi, ja moram da kažem da... Razduji, to stalno ispravljam sve. Izvinjam se. To je jedno od najboljih iskustava, iako najtežih, najemotivnijih koje sam imao u pozorištu. Drago, hvala. Ona kao velika jugoslovenska glumica nije uvek imala tu sreću da u svakom trenutku bude prihvaćena i voljena na svim prostorima. Iako bi se danas svi zakleli da je nas svuda i svako od nas voli zauvek. Je li uvek taj sudbina velikih jugoslovenskih glumaca bila baš po volji i po emociji ljubavi, iz emocije ljubavi? Vrlo mi je teško da govorim o Miri Furlan. I ne bih. Dobro. Tako. Imam puno razloga. A koji su moji. Zato, ako niste to mogli na ovim društvenim mrežama da primetite, ali možda neko jeste od ovih što su redovni, na tome nisam ništa nikada o njoj napisao niti rekao. Nakon njenog odlaska, našeg rastanka, na kratko, jer ćemo se vrlo brzo ponovo sresti, nisam ništa rekao. Zašto? Između ostalih stvari. Ovdje i u Zagrebu, o njoj su govorili ljudi koji nisu smeli da zucnu. Da uzmu usta. Od sramote, šta su radili u životu. Po njenom nestanku su to bili... I to je, ne bih na imena, to su poznati ljudi i tako dalje. Dakle, moj odgovor na Miru je, mislim da je otišla predaleko fizički. Fizički je otišla predaleko. Predaleko je otišla. Otišla je predaleko. Otišla je čak tamo na drugu stranu, na zapadnu obalu. Glumice. Pa i glumci. Ali glumice posebno. Kad napune 20 godina, 21, ako nisu tamo, ne treba ni da idu. Jer ima nisu potrebni. Vi imate jednu glumicu drugu, koja je podjednako, ili drugačija, ali vrlo važna, koja se zove Mirjana Joković. Koja je imala sve, i ima sve ono što mnoge filmske, holivudske, poznate, nemaju, nepotrebno. Treba nam mlado meso. A ne neko onako koje imamo ovako malo u pacu. Mlado meso je ispravan akcenat. Akcenci to je obično vađenje. Je li mi smeta ruski akcenat? Ne. Super. Dobar je da imaš ruski akcenat jer pravimo takve filmove. Za kriminalce, prostitutke i ostalo. Pa šta treba? E sad, ali onda ti nađemo akcenat pa kad si jel... Tako da ne. Pa ne samo Hollywood uopšte, u čitavom ovom, u čitavom tom show biznisu koji je kao i sport postao, se zagadio novcem, jeli? Tako da emocionalnost, jeli, i strast je samo na gubitku. Je postalo sve... drugačije, besmisleno je postalo. Ne, novac je to sve pokvario.
Ova predstava još uvijek igra u Jugoslovenskom dramskom. Predstava postoji. Da, Anita Mančić. Da. Jasna Đuričić. Da. Jelena... Jovana. Jovana Gavrilović. I vi. Jest. I evo, ja bih svakome preporučio da ode da pogleda. Vi ste u jednom intervju rekli na sceni ne treba gluma, treba samo da postojiš. Jest. To iskustvo, naš gledalac u susretu sa tim što ste vi uradili je... E sad, to je predstava jedinstvena iz nekoliko stvari. Prvo, to je predstava na hrvatskom jeziku. Jel? Koja se igra u Beogradu. To govori o ovom gradu. Jasno. Mnogo. Nigde više se ne igra. A teško je ovu predstavu i odigrati posle ovih nas. Još jedna stvar. Vi na toj sceni, kad pogledate tu predstavu, vidite tri Dobrišćina prstena. Malo li je za jednu podelu? Ne. To nema, nijedna predstava ne postoji koja ima tri Dobrišćina prstena u istom trenutku na sceni. A opet s druge strane, što nije nikakvo, nema veze s ovim, Hrvatsko narodno kazalište te zove kao nekog koji je jugoslovenski i možda malo dalje neki glumac i ti tamo budeš. I to govori i o tom gradu. To je bio moj slučaj sa Kraljem Lirem. Koji je do korone bio tamo. Postojao na zvaničnom repertoaru Hrvatskog narodnog kazališta. Ali Mira Furlan je posebna priča i njen komad se nije ne igra nigde sem u Beogradu. Igraće se još dugo. Da, siguran sam. To nam je još nešto. Djeca Kozare. Da. Djeca Kozare. Kada govorimo o toj istoriji, evo sad i odemo malo dalje, evo igrate u filmu koji se zove Djeca Kozare. Da. Čak ja mislim, ne znam, nisam išao dalje od toga da po nekom čitanju sam pretpostavio da možda je jedna od glavnih uloga. Nije. Nije? Ne, tamo su glavna djeca. Dobro. Šta Djeca Kozare? Šta taj film u ovom savremenom trenutku? Kome? Film je, pazite, Jasenovac je to što je bio i mislim da sudbina i filmova o Jasenovcu može da bude onoliko koliko je sudbina tamo i bilo. I tu nema uopšte nikakve, tu sve staje. I film je sada u montaži, vidjet ćemo. Film je nastao po scenariju Arsena Diklića i Lordana Zafranovića 84. 5. ili 6. godine sa kasnim Lordanovim nekakvim intervencijama malim. Eto, to je taj film. Vidjet ćemo. Je li prvi put saradnja sa Lordanom Zafranovićem? Jeste. Lordan je, i to mi je velika čast i zadovoljstvo, i ovo nije što govorim formalno, i tako, ljubazno. I Lordan je poseban, ima posebnu poetiku filmsku i poseban rukopis filmski, poseban rečnik. Lordan je pesnik, Lordan je stvaralac i tako da. On dugo nije snimao igrani film. I on je zapravo posljednji iz, jedini iz Praške škole, takozvane Praške škole, sa kojima nisam snimao filmove. Jedino sa njim nisam, tako da sam sa svima radio i sad sam i sa svima. I to je popunjeno. Apsurdni eksperiment, film na koji, kažu, dugo se čeka. Ne znam kada će donio, ne znam šta se događa. Ne znam se da, šta? Ne znam te čak ni vi. A, ne. Tu Glogovac igra. Ono igra u igri rad, mnogi... Da, ali to budi dodatno pitanje zašto se čeka, koliko ćemo čekati. Ali ako ne znate vi... Ja ne znam, stvarno ne znam. Nevjerovatno. Ono što pretpostavljam znate, što nas se tiče, jer pričate i o tome, o svesti kao umetnika, to je to, kako se zove, pozorište i inkluzije, je li tako? Pa, uopšte ne samo pozorište, nego sve. Je sve. O čemu se radi? Šta je to? Mislim, ja znam, ja sam čitao, ali kada bi, da gledalci znaju zašto je to nekako bitno i zašto postoji ta empatija i prema ljudima koje moramo da uključimo u svoj svet. Pa čujte, pa dođe vam nekad u životu jedan trenutak, neko mene, mnogima dođe, kad shvatite da ne možete živjeti samo isključivo zbog sebe i svojih najbližih i ne znam. Da morate da živite, postoji nešto više od use, nase i podase.
i da postoji nekakva, volio bih da ovi na mrežama, društvena odgovornost i društveno odgovorno ponašanje, jeli, koje ima aktivnost neku, a ne palamuđevinu. Tako da, radionica integracije je stvorena 18. I ona je do rušenja u Savamali imala, ne znam koliko, stotina programa raznih vrsta, inkluzivnih, koji su bili zaista inkluzivni, sa raznim marginalnim, marginalizovanim, nisu ne marginalni, su marginalizovani grupa. Kojim, hoćemo ih pomenuti? Ne znam, bilo je urađeno, mislim, bila je radionica kreativnog pisanja, rad sa Downovcima, rad sa slepima, slepi rad za njih, rad sa njima, njihov rad za nas, mislim, je potpuno jedan svet, potpuno drugi svet, ja. Urađene su i profesionalne predstave, kao što su Dok nas smrt ne razdvoji, kao što su slepi uradili svoju predstavu koju zove Čekajući Godota. Jer to je jedan od ciljeva inkluzije, da oni nešto urade za nas. Prva inkluzivna stvar je bila, nju je radila Sonja Vukićević, ona je radila hodnici žuti, purpurni, plavi. To je zapravo jedan scenski događaj gde slepe žene svašta, to nisu iskazi sad pa kao rođeni u ju, pa šta mi se dogodilo, pa onda pričam. Ne. Postoji transpozicija prirodne omeđenosti nemanja vida u doživljaj sveta. To je jako bitno i to je kreativno. Pa uradili smo Rome i Juliju sa Albancima. Taj film još niko nije video. Ne, predstavu, da. Predstavu je vidjelo 100 i nešto hiljada ljudi. Ona postoji na... 100 i nešto hiljada ljudi predstavu. Što bi rekli Slovenci, na YouTube-u. To bih ja zabranila pre mreža. No dobro. Ne, na YouTube-u mi smo je podigli. Ima dole titl. Dakle, mi smo uradili predstavu sa najplemenitijim, najhrabrijim i snažnim glumcima koji su iz Beograda i iz Prištine, koji su imali hrabrosti, snage i volje i razumevanja. I mi smo napravili tu predstavu koja je igrana u Narodnom pozorištu u Beogradu, koja je igrana u Sarajevu u Narodnom pozorištu, koja je igrana u Zagrebu, koja je igrana u Prištini, koja je igrana u Tirani. Na dva jezika. I ta igra dva jezika je zapravo bila dosta jedna zanimljiva. To je druga stvar koja je bitna. Nema boljeg komada o mržnji koja vlada svetom, čiji smo deo, od dve porodice koje se vekovima ne mogu da se... Tako da, to nije bilo formalno metar srpskog i metar albanskog. Ne, nego jedni i drugi. I jedni i drugi znaju oba jezika, ali govore kad hoće. Kad neće, neće. To je kad se razumeju, razumeju. Kad se ne razumeju, ne razumeju. Tako da, on ne govori isti jezik. Jasno. Pa pređu na srpski, pa onda gleda. Mislim, pogledajte to, to bi vam bilo zgodno za razgovor ovog tipa, jer biste me možda pitali još nešto. Ne, hoću ovo da vam kažem, kada pričamo o tom prožimanju albanskih glumaca i srpskih, ja sam skoro gledao jednu predstavu koju se zove Prst. U Artefaktu sam... Znam, Jasna Đurić. Jasna Đurić. Ja sam pomislio da je celu priču napisala Srpkinja sa Kosova. Priču je napisala Albanka sa Kosova. Tako da šta Albanci, šta Srbi, kako Srbi i Albanci zajedno, čak i u ovom trenutku, je ideja za neke mudrije, pametnije, empatičnije ili ljude sklone da razumeju druge. Ne znam gde smo sad u ovom trenutku. Ne znam da vam kažem, ono što je sigurno je da Romeo i Julija, koji je bio podržan od Ministarstva kulture Srbije, ovo je isto važno da ovi pratioci što vole da komentarišu, i od Evropske unije, to vam je isto vrlo važno kao i ovo, zapamtite to, Evropske unije, podržana, mi smo je tako napravili. I ne bi mogli, to je bilo. Ona je rađena u Beogradu, probana je 3 meseca u Beogradu i onda smo krenuli na sva ta putovanja. Tu su se prvi put sreli ljudi koji su po prvi put došli u Beograd, neki od njih, a neki ne, sa Kosova, iz Prištine. Neki su tu bili.
Eto, tu imate Glogovca, recimo, mm-hmm. snimljenog, to je jedini snimak, valjda posljednji njegov, celokupni, gde imate, on igra Julijinog tatu. To je bila pokazna vežba, mm-hmm. da ljudi dobrog postojanja mogu zajedno, puno toga. Da. Šta smo postigli? Ništa dalje od publike koja je to možda doživjela, videla, razumela, gledala kao predstavu, jel? I eventualno od publike koja to može, koja na YouTube-u može da pogleda. Eto, dotle smo dobacili. To malo? Odgovor je ne znam. Možda je to jedino... Možda je to realno. Da. Ili možda je to jedino... I samim tim svrsishodno. Da. Šta reći, oni zaplakati? Možda i jedino moguće u ovom trenutku. Ako je ovo bilo jedino moguće što se sada desilo u ovom razgovoru, onda to je naš maksimum. Ali ili jedino moguće bolje od nemogućeg? Pa ja mislim da jeste. Miki, jedno pitanje samo, pošto vreme... 1.36, imamo još jedan segment razgovora, čak dva. Jeste li možda pogledali film Nedelja? Ne. Ne. Hoćete li? Ne. Ne. Dobro. Dobro. Idemo dalje. Naši sljedeći gosti, ekipa filma Nedelja. Hvala puno, Miki. Hvala. Hvala vama.